emisiju. Prati Kiju na svakom koraku. Međutim, ovaj, kao što sam rekao i sada, Kija je zaljubljena u Adriju, još uvijek drži ovaj svoj pravac, međutim, Filip ne posustaje. Filip, je li istina da si zaljubljen u Kiju? Ustani, budi iskren, kao prethodnih 5 godina. Ja sam rekao, moj više nije okej, tako da stoji za to, možda bude i javno. Moj, ovako mi dojam Blaze Jones, brate, majke. Brže mi prođe dan kad Blaze to mi tako. Ona uporno beži. Nisam zaljubljen, to... Zna se šta Milan radi ovde, tako da...